ova 368E serija nešto nam je donela, a ponešto nam je i oduzela ako ga poredimo sa prethodnikom 350E. Dobrodošli u udruženje na 2 točka. Naslednik modela najpopularnije Zontesove krstarice, model 368E, dolazi nam kao unapređena verzija svog prethodnika. Što se tiče same upravljivosti, meni je on identičan i dalje nekako isti. Moram nešto da vam pokažem, a što se tiče vetrobrana. Snažniji agregat sada ima zapreminu od 368 kubika koji razvija 39 konja i obrtni moment od 40 Nm. Napred se kotrlja točak veličine 15 inča sa dimenzijom gume 120/70 koji zaustavlja radijalni disk, a pozadi se vrti točak od 14 inča sa gumom 140/70 koji podržavaju dupli štelujući amortizeri, ABS i kontrola trakcije. Ja mislim da se nakon ovog modela sprema nešto na 2 cilindra, jer ovo izgleda malo više sportski. Novija generacija E modela sada ima kamere napred i pozadi, a kapacitet rezervoara od čak 17 litara omogućava autonomiju od preko 350 km, što ga čini jedinstvenom putnom krstaricom u klasi. Pored kamera, standardni paket opreme čine još i elektropodesivi vetrobran, štitnici i grejači ručica i pametni TFT ekran sa funkcijom dupliranja ekrana vašeg telefona. Nisam cepidlaka, ali samo... Šta će ovo ovdje? Ne. Beži. Masa skutera sa svim tečnostima sada iznosi oko 186 kg, što je blizu 12 kg manje u odnosu na seriju 350. Visina sedišta je 77, a visina udaljenosti od tla skutera je 15 cm. Krenut ću od toga, od praktično onoga što i vi već možete da primetite da je drugačije na ovom modelu, pogotovo ukoliko ste gledali neke prethodne recenzije moje vožnje sa modelom 350E. Dakle, ceo ovaj kokpit je onako malo i drugačiji. Ajmo da krenemo od vrha. Dakle, sam ovaj vetrobran je relativno isti, ali opet ima neke svoje specifične ivice, ima neke svoje specifične linije, kao što su ove ovde gde je ovaj prorez, i jednostavno iz perspektive vozača ovaj vetrobran se i malo više vidi, a pogotovo ovo dole podnožije, a svemu tome postoji i razlog. Idemo dalje niže gde se nalazi ovaj displej koji je iste veličine kao i kod prethodnog modela, možda ovako vizuelno ne izgleda tako, a opet to je zato što 350E ima ono kućište ovde, pa samim tim ceo taj ekran podsjeća malo i na televizor koji je onako malo veći, ali ovde nema tog kućišta, nema tog, ajde da kažem, praznog hoda, ovde maltene taj mali tablet postavljen tu gde jeste i to je to. Displej je unapređen, ima drugačije boje, ne sada stvari ukusa, delo je modernije, svakako. Druga stvar, ceo ovaj pregled table je opet doživeo neku malu promenu, pogotovo sa ovim srebrnim linijama koje se nalaze tu oko tog displeja. Dakle, ta plastična maska više nije onako suva i crna, sada je onako suva, crna, sivkasta i srebrnkasta, što opet izgleda mnogo lepše iz perspektive vozača. Na prethodnom modelu cela ova plastika išla je malo više. Bila je za neka 2 cm možda povišena u odnosu na ovaj model i tačno
mi sada imamo razliku u tih, hajde da kažem 2 cm, otprilike. I sad taj nedostatak te plastike ovde nama pokazuje ovaj ovde dijamantski završetak celog ovog vetrobrana. Ono što je takođe drugačije pretrpelo neki restyling, a to su ovi retrovizori koji su sada ćoškasti baš kao i kod modela G. Dakle, nemamo više podnožje onih retrovizora koje je ravnije i koje, ja mislim, da bar meni pruža malo veću preglednost. Ono je sad ovako opet malo ćoškastije, malo agresivnije i malo ih je potrebno recimo korigovati. Daleko od toga da nisu dobri, smatram da prate lepo crte ovog modela, a opet su zadržali svoju neku lepu veličinu. Kada smo takođe kod retrovizora drške samih njih su nekako malo su niže. Dakle, ceo taj deo je malo niži u odnosu na prethodnu seriju. Što se tiče samog upravljača, on je ostao isti. Dakle, sve komanda i sve ono što je bilo i ostalo na M modelu, odnosno na modelu 350, nalazi se i ovde, tako da sve je tu jasno, lepo i pregledno. Ono što je drugačije, opet, za dlaku, a to je sam finiš ovog upravljača, kao i, recimo, drškica kočnica. A na 350M modelu na sam dodir imali ste osjećaj da je to kao neki titanijum legura, teška, čvrsta i tako dalje. A ovde taj finiš je onako malo drugačiji, deluje kao ispolirana plastika, ali je opet zadržana ta čvrsta legura. Tako da to hoće malo i da prevari, kao što je i mene u početku prevario, gde sam ja mislio da je to sad malo onako plastičnije, ali ne, to je samo drugačiji finiš samog upravljača, drška za retrovizor i polugica kočnica. Nekada razgovaramo o toj nekoj sada i udobnosti i o svemu tome što nudi ova serija E. Sve ostalo je identično, dakle, položaj sedenja je fantastičan, dakle, kao maltene u zubarskoj stolici. Sama zaštita od vetra ovog modela je izvanredna. Opet imajući u vidu to da ovaj model razrađujemo i ne vozimo ga preko 5000 obrtaja, bit ćemo uskraćeni za brzinu i ubrzanje ovog modela. Znam da vi to želite da vidite, ali čim se razradi ovaj i G model, napravit ću jedan video uporedne brzine, ubrzanja sa celom 368 serijom, gde ćemo malo detaljnije moći da vidimo njihovu snagu, performanse i tako dalje. Ali kada smo već kod snagi performansa, obzirom na to da je opet ovaj model pojačan za razliku od njegovog prethodnika 350, u ovom slučaju E modela, verujem da bi ovaj model trebao biti nešto malo jači, recimo na ubrzanju, i zato što je lakše za nekih 12 kg. Ja ne mogu onako vizualno da primetim gde se štedelo na čemu i zašto je on lakši za 12 kg. Dakle, moje oko to ne može da vidi, ne može da pipne, ali ajde da kažemo ovako, lakši za 12 kg, jači za blizu 2 konja, to bi donekle trebalo da utiče i na njegovo ubrzanje, a možda čak i na neku njegovu maksimalnu brzinu. Što se tiče sedenja, opet ja sa svoja 182 cm solidno se oslanjam na pod, solidno se oslanjam na ulicu, jednostavno prijemi, imam kontrolu nad ovim skuterom i to se meni generalno sviđa. Pun radijus upravljača, opet dozvoljava dosta mesta, čak i za one koji su visoki. Tako da iz mog iskustva znam da ovaj model voze i vozači koji su viši od 190 cm i njima to skroz odgovara. Pogotovo što ima ove super lepe podnice koje jednostavno na dugim putovanjima mogu tako dobro da vas opuste. U kombinaciji sa podmetačem ovim povišenim za leđa stvara fenomenalnu udobnost.
Ono što recimo ja primećujem kao vlasnik prethodne E serije, a to je sada imamo blagu, ajde da kažem, vibraciju koja se šalje na ovaj vetrobran. Možda to kamera ne može da zabeleži zbog stabilizacije, ali opet samo pojačanje ovog agregata i drugačiji top stvara malo više basa ako ga poredimo sa prethodnom serijom. Dakle, zvuk je malo ozbiljniji, malo je snažniji i tu režanje njegovo je malo izraženije. I samim tim taj neki bas, neka vrsta nervoznog ponašanja agregata, nervozno crtica snažnog, pomalo i šalje te vibracije na sam vetrobran. Takođe, obzirom na to da je on i pojačan i doživeo svoje neke modifikacije što se tiče agregata i samog topa, jednostavno kao i kod G serije ja sam okarakterisao taj model kao onako pomalo nervoznim, osjeća se to neko blago strujanje i princip njegovog rada na ručicama, na nogostupima. Sad na sedištu i ne toliko, jer je ovo sedište malo mekanije, pa samim tim možda i malo više upija sve to, ali ovako na ručicama i na tim nogostupima može da se osjeti onako malo strujanje. Sad, neko će da kaže, dobro, šta je ovo, ovaj motor vibrira. Ne vibrira, on nije, hajde da kažem, u klasi. Sad će me neki ljudi opet uhvatiti za zub ako ga poredimo sa Loncinovim radom agregata. Ne, znatno je manji nego ja kao vlasnik 350 E serije koja je nečujna, koja je tiha, primećujem te razlike i kao takve imam moralnu obavezu da vam prenesem ukupan taj neki doživljaj. Ali evo, kada već kruziramo tu preko 4000 obrtaja, agregat se vraća u svoje neko malo onako tiše stanje rada, tako da to je to otprilike. Znači, jednostavno ceo njegov zvuk i celo njegovo ponašanje meni opravdavaju tu vrstu blagog strujanja. Ajmo da skrenemo malo, da promešamo ove ulice. Znam da sam vam dosadio sa Novim Beogradom, ali tu se jednostavno osjećam bezbedno zbog komocije koju mi pružaju ove bulevarske trake. Što se tiče recimo samog vešanja, same amortizacije, svega onoga što se nalazi pod vašim točkovima, to je ostalo identično, isto. Dakle, opet ne mogu da kažem da ima to vešanje, tu suspenziju kao jedna Yamaha X-Max 300, svakako ne, ali daleko od toga da ona nije dobra. Dakle, dobro podnosi asfalt pod točkovima, sa druge strane ne tako kao jedna serija G, ali to se i od ovog modela recimo i ne očekuje, jel tako? Sad, ono što sam ja recimo primetio, što meni pomalo nedostaje ovako kada gledamo celu ovu stvar ovako napred, to je ona fiokica, ne znam da li se sećate, kao što je ima prethodna serija. Ovde ovako ona fiokica u koju možete da stavite recimo da li neku karticu za putarinu, neki račun ili tako nešto što može zaista dobro da vam dođe, što je jako zgodno da vi otvorite i zatvorite na brzinu, bez nekog traženja, zavlačenja ruke u dubokim ladicama. Tako da je to ono što meni malo nedostaje, ali to su inženjeri onako malo drugačije uradili i nadoknadili sa ovim USB portom koji se nalazi ispod samog ekrana, tako da hajde, nešto su oduzeli, a nešto su dodali da zamene. To je okej, ima smisla. Što se tiče kočenja, ono je identično kao i kod prethodne serije. Opet ima dobro kočenje, ovaj model je sada nešto malo lakši i model je nov, ali imam nekako osjećaj da baš dobro grize, da baš onako malo, čak i snažnije grize. Sad, da li je zato što je on lakši i to je sada dobro pitanje. Inače, ta lakoća njegova u vožnji, ja trenutno, ovako kao korisnik i kao vlasnik mog prethodnog modela, ne mogu da osetim u vožnji.
Dakle, teško mi je da kažem, ovaj model je lakši za 12 kg i on je sada lakši, osjeća se u vožnji, upravljivije i tako dalje. Ja verujem da bi trebalo da bude i malo drugačiji. I ja to ne mogu ovako da osjetim u gradskoj vožnji gde imamo puno promjena pravca, da kažem i oštrijih skretanja. Dakle, što se tiče same upravljivosti, meni je on identičan i dalje nekako isti. Sad, ja ću da se malo uglavim ovde, moram nešto da vam pokažem, a što se tiče vetrobrana. Ukoliko kupujete nov motocikl u Autopromet kući u salonu u Beogradu, sa ovom kartom dobijate prvi servis gratis prilikom preuzimanja vašeg modela, a svaki naredni servisom daje 20% popusta na redovne motokuća Platner vam se svih motocikala u salonu u Beogradu i u Novom Sadu. Kada smo već kod njegove težine i izbalansiranosti, tu težinu i taj balans mogu da osjetim u trenutku kada hoću da stavim ovaj motor na štender. Nekako taj balans osjeća se lakšim kada ga ja ovako rukama pomeram. Ok, to bi trebalo da se odrazi na njegovu upravljivost u vožnji. Ja ne osjećam iz bilo kog razloga, ali ovako kada stavljam ovaj model na štender, dakle, nekako lakše talasam sa njim, tako da, eto jedan od primjera gde se osjeća ta razlika u težini, pa čak i malo bolje izbalansiranosti nego prethodni model. I lakše se penje na štender. Da li je to zbog štendera ili opet sad zbog same lakoće modela, pitanje je. Evo nas ovde kod ovog vetrobrana i kod maske. Ja ću ga na trenutak ostaviti na kontaktu jer mi treba. Ovaj vetrobran se manipuliše na dugme. Sad, ovo je onaj povišeni model, odnosno nivo, ovo je onaj spušteni. Ja sam na početku videa rekao da je cela ova plastika za neka 2 cm onako malo spuštenija, da je fali ovde ono kućiste i punoća. Mehanizam je isti kao i kod prethodnog modela. Plastika je malo drugačija i ovde sada imamo taj mali luft. Možda ja sad previše gledam u detalje. Kod prethodnog modela ovaj vetrobran je popunjavao celu ovu razliku, ali ovaj model to recimo ne radi. I ja mislim da je upravo to ova razlika u plastici i u punoći cele ove konstrukcije koja njemu nedostaje da bi popunila ovaj zazor. Slažete se da su inženjeri bar mogli da kažu, vidite, imamo ovde luft, vidi, ovde je sve napravljeno da se to lepo uklapa, a ovde opet ostave malo i lufta. Takođe, ova cela maska je drugačija, očigledno, izgleda mnogo više sportski, ali ovaj ovde deo, recimo, iz moje neke perspektive, onako u nekoj meri kao i da zatvara ceo ovaj deo fara, kako bi se postigao ovaj malo namršteni sportski efekat, ali recimo kada mi svi pogledamo ispod te plastike, tu i dalje postoji far, opet nekih santimetar 2, koji bi možda njemu otvorio oči. Eto, ja sad možda malo i filozofiram. Što se tiče ovog dijamanta ovde, stvar ukusa, nekome se dopada više, nekome manje. U mom slučaju, ja i ne mislim na njega dok vozim i gledam ono šta je predamnom. Ono što je drugačije sa prethodnim modelom, a to su šare na ovim gumama, gde sada imamo ove tačkice i ove žljebove na ovim fabričkim pneumaticima. Protekla serija ih nije imala i veliki broj vozača se žalilo na tome da ovi pneumatici klize po mokrom i po kišovitom vremenu. Sad je to malo drugačije. Imamo takođe fabričke pneumatike, malo drugačije šare i ove tačkice i žljebove koji bi trebalo da pruže bolje prijanjanje i bolju upravljivost i sigurnost u vožnji na mokrom. Kamerica nam je tu, super. Ok. Što se tiče nekih drugih vidljivih fizičkih, hajde da kažem, promjena, pored ovog topa, ja bih rekao da je to. Evo sad sam se ja malo više odaljio i model se ugasio, to je skroz u redu. Imamo prtljažnik koji je ostao isti, ja tu držim svoju opremu, dakle veliki prtljažni prostor u kojem ima mesta za jednu full face kacigu i za jednu jet kacigu.
I ono što je zaista lepo videti u ovoj seriji u poređenju sa prethodnom, a to je spuštanje ovog sedišta koje je sada prefinjenije, lepše, laganije. Ne morate više da pronađete onu tačku G i da tu nešto stiskate. Ne, ovo ide sada polako, cak i stvar je rešena. Sama animacija na ovom displeju je drugačija, lepše se pali. I sve je to fino. Idemo dalje. Nisam mogao da odolim, a da ne idem do Avale iz par razloga. Prvi razlog je taj što neke stvari me kopkaju u vezi ovog modela i želim da ih proverim. Kada je reč o samom njegovom balansu, a druga stvar, dan počinjemo 26. aprila u 10 časova. Okupit ćemo se, odnosno počet ćemo naše dešavanje od 10 časova ujutru. Dakle, imat ćete prilike da probate veliki broj skutera i motocikala iz auto kuće Eurosumar. I to sve do nekih 1 sat. A tu negde malo pre, oko podne, svi zajedno ćemo se uputiti u ovoj jednoj predivnoj vožnji do Ovale, kao što smo to uradili prošle godine, gde nas je bilo 30-ak. Ja vas pozivam da sve vaše kolege, drugare, porodicu, sve prijatelji na 2 točka pozovete na jedno ovakvo dešavanje gdje ćemo se super provesti, upoznati, razmeniti brojna iskustva, probati neke nove modele, a na kraju krajeva i zajedno se provozati do Avalskog tornja, gdje nam je menadžment kafe restorana Avala obećao 15% popusta za sve motocikliste koji budu došli sa nama u koloni tog dana. Najveću prednost ovog balansa osetio sam u onom delu autoputa gde smo se spuštali recimo ka Bubanj potoku, gde sam dostigao pa neku brzinu od nekih 100 km na čas. Dakle, i u tim skretanjima pod nagibom, gde sa svojim modelom moram malo, možda i više, da obratim pažnju na kočenje kako bih i, hajde da kažem, izvukao celo to skretanje. I ja mislim da tu ovaj balans dolazi do najvećeg izražaja. Malo sam se osvežio u kafe restoranu Avalskog tornja i hvala menadžeru ove kuće što je obezbedio 15% popusta za sve članove udruženja na 2 točka. Idemo dalje. Da vas podsjetim da sa ovom članskom kartom ostvarujete do 20% popusta na kupovinu sve za vas. Pogledajte i za vaš videa na koji način postajete najkvalitetnijim motokućama u Srbiji. Udruženja na 2 točka. Ovaj ovde deo gde su ovi kablići, što bi se u narodu reklo gajtani, nalazi se sada ovde malte ne tu gde je vaša desna šaka, odnosno vaši prsti. To je kod prethodnog modela bilo dole ovde ispod, spušteno, što ja mislim da je imalo malo više smisla. Nije da mi smeta, nisam cepidlaka, ali samo, šta će ovo ovde? Ne. Dobro, Jovane, da li bi ti prešao sa svoje 350 na 368 seriju? Da, prešao bi kada bi bio u situaciji da tako nešto i uradim. Svakako da je osvežavajuće, da je novo i na kraju dana nekako u ovom već trenutku, čitajući Zontes kao fabriku, ja mislim da se nakon ovog modela sprema nešto na 2 cilindra, jer ovo izgleda malo više sportski i ne znam da li postoji neki drugi agregat koji bi ovi ljudi mogli da naprave, da ga strpaju, da bude jednocilindričan, da bude jači, snažniji. Tako da mislim da što se tiče jednog cilindra, ovo je maksimum, mislim, a da neki naredni modeli mogu imati 2 cilindra i manje više koristiti ovu šasiju i opet manje više jedan ovakav oklop.
Ali da se vratimo na sumiranje. Mislim da je ovaj model kompletniji sa opremom koju ima. Mislim da je atraktivniji. Ima bolji balans. Bolje fabričke gume, veći rezervoar. Nekako lepše izvuči. Sve ovo što je pred nama opet je nekako atraktivnije za najveći broj ukusa i vozača. I mislim da je Zontes ponovo izbacio i jedan veoma konkurentan model na tržište kada se radi o ovoj nekoj klasi maxi skutera, koja je udobna, ima fantastičnu zaštitu od vetra, mnogo opreme, mnogo snage. Ćao, bagi. I ja mislim da sa jednom ovakvom kupovinom u mom slučaju nema greške. I volio bih da čujem neko vaše mišljenje kao gledalac, kao neko ko je već donekle i upoznat sa serijom 350 i kao vlasnika jedne ovakve serije. Bez premca i bez reči da je ovo model koji je spreman za duga putovanja, jeste. Fantastičan je kruzer, ima mnogo mesta, mnogo komocije. Da je gradski skuter, jeste, pored toga što je onako malo glomazniji. Odličan je i za grad. Tako da, opet, u ovom nekom segmentu ga stvarno čini konkurentnim i kompletnim. Evo, u ovom trenutku dok idem, ajde na ovih 5000 obrtaja, dakle skoro 90 na sat, potrošnja je oko 3 litre, evo čak može da siđe i ispod. U svakom slučaju, dok se ovaj model razrađuje, neka njegova očekivana gradska potrošnja sigurno je oko 4 litre, možda čak i manje kada se motor razradi. Mislim da će to biti identično kao onoj potrošnji koju ima 350e. E sad, u ovom trenutku sam zaboravio da vam skrenem pažnju na neke detalje, a to je taj displej. Kao i kod prošlog modela, možda primećujete mali ocijaj, ali to je usled ove folije. Ja nisam hteo da skinem foliju. Miroslav iz Autoprometa rekao mi je skini foliju, ali ja sam mu rekao ako skinem foliju morat ću da zadržim ovaj model. Tako da ja ostavljam foliju tu gde jeste, ali pretpostavljam da kada se skine folija, ceo ovaj odraz u ovoj meri biće daleko manji. Što se tiče njegove neke maksimalne očekivane brzine, ona bi trebala da bude tu negde oko 160 km na sat, jer moj 350e zabada na crveno na 160, tu se ne pomera. E sad, da li će ovih par konja da promeni tu situaciju na bolje, ne znamo, vidjet ćemo. Još jednom, čim se ovaj motor razradi, imat ćemo uporedni test 350e, 368e i 368g. Ako nam se pridruži još neka serija od gledalaca pa da uradimo jedno zajedničko ubrzanje i brzinu, bilo bi super. Ali do tada morat ćemo da se zadovoljimo sa ovime što imamo. Takođe, verujem da ću vam opet ostati dužan da vam prikažem malo više oko ovih funkcija na ekranu. Opet nisam uspio da se povežem ni sa screen mirroringom, ni sa aplikacijom. Još jednom, aplikacija radi samo za iPhone uređaje, ali za svaki slučaj što se tiče kamera, ukoliko budem našao nekog vlasnika koji je sve to sredio da mi pošalje neke video snimke sa kamera, ja ću ih vrlo rado ubaciti u ovaj video, da se vidi rezolucija i da jednostavno vidimo kako to sve izgleda. E sad, što se tiče same njegove stabilnosti na autoputu, i dalje ne osjećam da je on nestabilniji zbog manjka njegove kilaže. Ok, bar ne u ovoj brzini i u ovoj meri kojom se mi sad krećemo. Da li će tu biti neke promjene na 120-130 km na čas prilikom kruziranja, ne znamo, vidjet ćemo, ali pri ovim nekim brzinama tu zaista nema razlike, osim promjene, odnosno razlike u onom balansu o kojem sam pričao ranije. Ovaj model je bio u mojim rukama od početka testa do sada, pa neka 3 sata aktivne vožnje, i
za ta 3 sata ja sam totalno izbrisao svaki moj osjećaj i doživljaj vožnje sa modela 350e. Što znači da sam se ja već navikao na celu ovu mašinu ovakva kakva je i bit će mi malo čudno da se vratim na svoju 350-icu. Ovaj model ide nazad u autopromet gdje će biti vama raspoloživ za test vožnju. Sve što treba da uradite je da pozovete ovaj salon i da pitate za slobodni termin, jel tako? A, tu se nalazi 368D kao test model, pa ko voli nek izvoli. A do nekog našeg narednog susreta, ako ne pre, onda 26. aprila na ovom parkingu ispred Eurosumara na našem otvorenom danu testiranja skutera i motora i vožnje do Avale. I ja vam želim svako dobro i prijatnu vožnju. Vidimo se u sledećoj recenziji.